Zajedničkom akcijom Ministarstva pravde Srbije i Crne Gore uhapšen je narkobos Darko Šarić. On će biti procesuiran pred domaćim pravosuđem, najavljeno je danas u vladi Srbije. Ambulanta u Kotlevcu uskoro će biti proširena i u njoj će biti smešteno više službi, pa će građani ovog dela Zaječara imati efikasniju medicinsku uslugu. Danas je organizovana panel diskusije o problemu siromaštva i socijalne isključenosti dece i mladih u Zaječaru i predstavljen projekat Budućnost po meri dece. U Zaječaru sutra sunčano, duvaće umeren severozapadni vetar, najviša dnevna temperatura 20 stepeni. Dobro večer, pratite Rezime Best televizije, ja sam Dalibor Stankov. A kao što smo najavili, gost Rezimea je predsednik Skupštine grada Zaječara i budući poslanik Srpske napredne stranke, Saša Mirković. Saša, dobro večer. Dobro večer. Izbori su završeni, Srpska napredna stranka imaće gotovo većinu u Skupštini. Utisci, kako cenjate se to? Pa izbori su završeni, Srpska napredna stranka, moram da vas ispravim malo, neće imati gotovo većinu, Srpska napredna stranka ima apsolutnu većinu. I jednostavno ovo je pokazalo volju naroda i mislim da je građanima Srbije postalo dosta nerada, političkog prepucavanja, da se ne zna ko kosi, ko vodu nosi, ko jedan u klin, drugi u ploču i tako dalje. Mislim da su se građani od svega toga umorili. Varani su mnogo puta u poslednjih deceniju, možda i više. I apsolutno me ne čudi ovako izjašnjavanje naroda. Znači, oni su procenili da u Aleksandru Vučiću i u Srpskoj naprednoj stranci imaju ljude koji, na čelu naravno sa našim predsednikom Vučićem, koji će da im omoguće bolji život, zato što smo potekli iz naroda, nikad se nismo otuđili od građana i nikad to nećemo uraditi. I uvek ćemo biti tu za građane koji su nam stvarno, ovo je jedan istorijski rezultat i ja sam posebno ponosan na moje Timočane, na građane iz Zaječara i Knjaževca i Sokobanje i Boljevca. To je, kažem, svima čestitam na ovakvim izbornim rezultatima. Zaječarci su pokazali da su cenili ono što smo radili u prethodnom vremenskom periodu, izlaskom na one izbore koje je osporavala opozicija, pa te ima ovo nije bilo potrebno, pa te ima ono nije bilo potrebno. Evo, ovi rezultati su im pokazali da su i rezultati za mesne zajednice vrlo tačni i precizni. U Knjaževcu su se građani izjasnili i zaslužili su novu i bolju vlast nego što sada postoji u Skupštini opštine Knjaževac, jer jednostavno oni više nemaju poverenje građana i izgubili su mandat naroda da vode grad Knjaževac, kao i opština Sokobanja, takođe su i tamo izgubili mandat da vode taj grad. U Boljevcu su takođe izgubili, lokalna vlast izgubila mandat da vodi grad, jer za lokalnu vlast je glasalo u Boljevcu 42%, a za Srpsku naprednu stranku 45%. Znači, za dve partije koje se nalaze u vlasti je glasalo 42%, a za Srpsku naprednu stranku samo je glasalo 45%. U Knjaževcu je Ujedinjeni regioni su imali 12%, Srpska napredna stranka 56%. Znači, prosto Ujedinjeni regioni zajedno i Demokratska stranka je imala, ja mislim da oni čak nisu prošli ni cenzus. Sa druge strane, Srpska napredna stranka sama sa svojim koalicionim partnerima iz Nove Srbije i SDPS-a 56%. I u Sokobanji mislim da je bilo negde oko 53%, tako da Zaječarski okrug se izjasnio većinski za Srpsku naprednu stranku i dao poverenje Aleksandru Vučiću, ali samim tim dao i poverenje ljudima iz Srpske napredne stranke koji se nalaze na lokalu.
I u drugim opštinama primećena je promena volje birača, to je glasača, odnosno naroda. Došlo je do određenog preokreta u raspoloženju, znači u odnosu naroda i stranka. Da li možda možemo da očekujemo neke nove izbore na lokalu, s obzirom da je došlo do takve promene i volje građana? Da vam kažem, mi ćemo apsolutno tražiti da Srpska napredna stranka ovo poverenje građana koje ima, da se ljudi pomere i, kažem, pozivam svu trojicu predsednika opštine da podnesu ostavke, jer jednostavno nemaju mandat naroda da rukovode više tim opštinama i da vode te građane. Jer 50% znači da nemate više i da, mislim, jedino ne znam kom, kakav može da bude to čovek koji se oglušio to da jednostavno neće da ispoštuje volju građana, ali ako tako ne bude, naćemo već način da kroz ove nove skupštinske većine da ga smenimo i tako dalje. U Negotinu će biti ponovljeni izbori na nekoliko biračkih mesta, zbog čega to? U Negotinu je prosto situacija neverovatna, znači za lokalne izbore je poništeno na 13 izbornih mesta, da su poništeni izbori, naravno to je jednoumlje jednog čoveka, Milana Urukovića, Socijalističke partije Srbije, koji ima većinu u izbornoj komisiji u Skupštini opštine Negotin. Ali mislim, ja mislim da je to njegova jedna velika greška što je tu uradio, jer će biti, građani će ga kazniti na ovim ponovljenim izborima i izgubit će mnogo više nego što je sada izgubio. Bila je jedna konkretna situacija, Srpska napredna stranka je osvojila 20 odbornika. Da su priznati izbori na tome, on bi imao 13 odbornika, ovako ima 20, ovako se odlučuje za ovu varijantu 15 i nada se da još nekog odbornika bukvalno otme Srpskoj naprednoj stranci, ali jednostavno mi ćemo pred građani izaći bukvalno sa našim programom u Negotinu i ako su se već većinski izjasnili za to na izborima 16. ne vidim razlog što se ne bi izjasnili i na ponovljenim izborima, ne znam kad su, u ponedeljak i tako dalje. Mislim, i to je još jedna stvar da u ponedeljak izbori, znači to se generalno nikad ne radi, ali eto, znači probao je malo da izmanipuliše građane i ostale političke partije, međutim tomu neće proći i mislim da će mu se vratiti kao bumerang i da će izgubiti mnogo više nego što je mogo da dobije da je prišao normalno tim izbornim rezultatima. U Zaječaru je situacija bila specifična. Ovde postoji lokalna vlast 8 meseci, građani su dobro ocenili i na izborima za mesne zajednice. Ovo je naš rad, kako zakonodavne, tako i izvršne vlasti. Takođe je sada, uz pomoć mnogo marketinga koji je i kod vas na televiziji bio, Ujedinjeni regioni Srbije su osvojili za mene neverovatnih 7%, ili 7 ili 8%, ali to je mnogo, mnogo manje. Zamislite, pre samo dve godine oni su ovde imali 40 i nešto posto. Znači, da im građani apsolutno više ne veruju i mislim da čovek koji za dve godine izgubi preko 35-6% podrške, da ne treba više da se bavi politikom. Kada smo već... Kažem, a neću o nikome posebno, malo pre smo i pričali ispred emisije, znači neću da budem kao neki moji politički protivnici koji se uvredljivo izražavaju i dalje. Ostaću na tome da oni neka sami procene šta narod misli o njima. Kada smo već kod toga, mnogi političari su posle rezultata na ovim izborima najavili da će se povući iz politike. Konkretno imamo primjer da je Dnevna štampa prenela izjavu Mlađana Dinkića da će se baviti muzičkom produkcijom. Pa kao čovek koji je bio u toj branši, možda neki savet? Pa moram da kažem, bez lažne neke skromnosti, čovek koji je bio prvi u toj branši, ja sam bio uvek za uvođenje licencije u taj posao. To znači da postoji komisija koja vrši odabir kadrova, naravno što se tiče ovog izvršno-producentskog dela. I kao generalni producent u mnogim dešavanjima
a sam uvek se trudio da profesionalno obavljam taj posao. Ne vidim razlog zašto političar ili ekonomski, kako on za sebe kaže, stručnjak, ne bi mogao da potraži uhlebljenje i u tom poslu. To znači da nije sramota raditi taj posao. I mnogo političara bi vrlo rado da se zameni sa ljudima iz moje branše i to nije nikakva tajna. Evo, još jedan dokaz je ovaj Mlađan Dinkić. Kad sam ja imenovan za pomoćnika ministra saobraćaja, on je rekao da mene nikad ne bi video u svom timu. Ja sam tada njemu odgovorio da ni ne planiram nikad da radim sa njim, jer sam uvek radio sa zvezdama. A sad mu savjetujem, ako hoće da se bavi tim poslom, mora puno toga da nauči o tom poslu. Ne pričam sada, znači, baviti se muzičkom produkcijom u smislu organizacije, ako pričamo o organizaciji. Jer organizacija na kraju krajeva i ovo što se radi u politici i ovo, puno mi je srce danas kad vidim da će da se radi ambulanta u gradu, puno mi je srce kad uđem u grad, prošetan gradom, kad vidim sve svetiljke da rade u gradu, puno mi je srce kad krenem u sela, a sve svetiljke rade u selima koje nisu 9 godina ili 7 godina radile, puno mi je srce kad uđem u sokake ili ulice male gde vidim da ljudi više ne gnjacaju po blatu nego gaze ili po tucaniku, rizli ili po asfaltu. Puno mi je srce kad vidim da smo danas, evo danas sam gledao kod vas na televiziji ljude koji žive u bukvalno jednoj prostoriji, imaju 3 sina. Ja sam istog trenutka okrenuo Miru Andrijašević i zamolio je da vide kako direktorku Centra za socijalni rad, kako da se pomogne tim ljudima, i da im sutra gradsko veće na moju preporuku uplati 100.000 dinara kako bi mogli da se snađu, da malo okreće to, da srede i tako dalje, tako dalje, jer to su stvari koje treba da se rade za ljude. Znate, građani, kad izađete iz lokala, interesuje ih da, ali ne poklanjaju mnogo odnosu tome kakve odnose imamo mi sa, ne znam, Rusijom, Amerikom, Ukrajinom, ovim ili onim. Znate, svakog od nas zanima ono što se dešava u našem dvorištu i da u tom dvorištu bude što bolje. Tako da, Zaječarci, što se toga tiče, mogu apsolutno da odahnu, jer će u narednim godinama, apsolutno i u narednom vremenskom periodu, sve biti podređeno tome da se njima olakša život i da na svaki način pokušamo što više ljudi da zaposlimo, što više infrastrukturnih projekata da uradimo. Ono sve što sam pričao u kampanji, kažem i sad, znači, uradit ćemo i taj most u Kotlujevcu, uradit ćemo i ambulantu, uradit ćemo i to da opština Kotlujevac postane, u stvari mesna zajednica Kotlujevac postane opština, i uradit ćemo još mnogo stvari. I dok god budem imao energije da to nosim, ja ću ostati na tom mestu. Kad budem shvatio da mi ta energija ponestaje, onda treba da dođe neko da me zameni, jer uvek sveža krv kad dođe, znači mnogo je lakše raditi. Građani su vam svakako ukazali poverenje kao narodnom poslaniku, kao narodni poslanik. Kako ćete zastupati njihove interese u Skupštini Srbije? Građani su, jedino sam ja prošao, znači, na listi Srpske napredne stranke kao narodni poslanik iz Zaječarskog okruga, i kad se bude pomerilo za par mesta, to će biti Vesna Simić iz Knjaževca, ali u ovom prvom krugu, znači, samo ja, i to je naravno omogućio taj veliki rezultat Srpske napredne stranke koji se desio na celoj teritoriji Republike Srbije. I kažem, hvala mojim timočenima na ukazanom poverenju, koje je stvarno bilo apsolutno većinsko. Apsolutno ću raditi da se glas ljudi iz Zaječarskog okruga i Timočke krajine čuje što dalje, što više, i da u ovaj deo Srbije konačno počnu da dolaze investicije. I oko toga se svi slažemo da je prethodna vlast u prethodnim godinama zaboravila Istočnu Srbiju i zaboravila Timočku krajinu. I baš danas u jednom ovako prijateljskom, drugarskom odnosu, razgovoru, Andrej Vučić, inače brat Aleksandra Vučića, je bukvalno to potencirao
jer on voli da dođe u ovaj kraj i kaže neverovatno je da su toliko, da toliko nije poklanjena pažnja tako bogatom, prirodno bogatom kraju kao što je Timočka krajina, jednostavno ljudima nisu omogućili da nešto proizvode, da nešto rade, a bukvalno treba jedna mala pomoć svim građanima ovde i sve će to doći na svoje mesto i Timočka krajina i Zaječarski okrug i Borski okrug će funkcionisati maksimalno dobro i ja kažem očekujem od ove buduće vlade da ovaj predlog koji sam dao da se Zaječarski i Borski okrug sjedine u Timočku krajinu i da Bor bude centar, privredni centar, a da Zaječar bude administrativni centar Timočke krajine. Da se vratimo na neke malo komunalne teme i jedno pitanje. Gradom kruže priče da su pojedini lokali, odnosno prostori, koji su u vlasništvu grada, izdati po neverovatno niskim cenama. Da li je to tačno? Odnosno, bili su izdavani? Jeste, to je, ja sam dobio, mada nisam primio, ja te ljudi primio ih i gradonačelnik, dobio sam pismo od zakupaca lokala i nekih vlasnika lokala, ali zakupaca gradskih lokala, gde se žale na novu cenu bašte, to jest ove postavljanja bašte ispred novu skupštinsku cenu. Znate, ja prosto ne mogu da shvatim da jedan kilogram kafe, kad uzmete, on ima 120 onih šoljica kafe. Znači, 120 kafa, a kafa u Zaječaru mislim da košta oko 100 dinara. Ima vlasnika lokala, i to će vrlo brzo biti revidirano, koji su bliski bili bivšoj vlasti, znači čak su bili rukovodioci u bivšoj vlasti, funkcioneri, neću sad da imenujem nikoga, gde su dva lokala u najužem centru grada bukvalno izdata za po 20.000 dinara. Znači, 20.000 dinara znači da proda 2 kila kafe u toku meseca. I onda mi nije jasno kako takav isti dođe da se žali na cenu bašte. Takođe, ni ovaj drugi nekoliko nisu se pretrgli s cenom, pa su oni izdavani za 30.000 dinara. E, pošto ja smatram da to sve treba da bude pošteno, lokale će vratiti gradu Zaječaru, jer su to gradski lokali, pa ćemo mi oglasiti tender za lokale ili licitaciju, pa na licitaciji ćemo mi odrediti početnu cenu, a onda koliko ko izlicitira, i onda pošteno neka zakupi lokal, a do tada tu baštu i tu cenu za koju se buni da mu je velika, jednostavno neka iznajmi lokal od privatnika, pa da vidi koliko to košta, pa onda ta bašta onda mu neće biti sigurno preskupa ukoliko iznajmi lokal od privatnika, a tvrdim da su lokali od privatnika po 550 evra. Dešavalo se 600. Dešavalo se da mnoge političke partije uzmu zakup lokala da su oslobođeni od zakupa, od plaćanja lokala. I to smo ovih dana dosta razmatrali. Mislim da će grad Zaječar u narednih nekoliko dana sve te zakupce gde su istekli ugovori, gde smatramo da cene nisu adekvatne za koliko mogu ti lokali da se izdaju, poništite ugovore, a jednostavno neka se prijave posle na licitaciju, neka izlicitiraju pošteno taj lokal i onda nema nikakvih problema. Do tada grad Zaječar ne može da dozvoli sebi da ostane bez prihoda i da bukvalno izdaje lokal za 2 kg kafe. Gospodine Mirkoviću, tema je zaista puno, vremena je malo, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama, ja drugi put sam sad već za vrlo kratko vreme, ali se nadam da me pozovete u neku malo dužu večernju emisiju, pa da se ovako malo ispričamo i sa građanima i da otvorimo telefone ili da ne postavljaju pitanja građanima, da znamo šta njih muči, tako da očekujem u narednom vremenskom periodu da me pozovete, znači molim vas da uvažite tu moju molbu. Vrlo brzo ćemo i to uraditi. Hvala bi još jednom. Hvala. Gost Rezimea bio je predsednik Skupštine grada Zaječara i budući poslanik Srpske napredne stranke Saša Mirković.
A vest koja je odjeknula u celom regionu, narko boss Darko Šarić uhapšen je u zajedničkoj akciji srpske i crnogorske policije. Šarić je lišen slobode u Južnoj Americi, odakle je prebačen u Crnu Goru i jutros u Beograd. Biće procesuiran pred domaćim pravosuđem, najavljen je danas na preskonferenciji u vladi Srbije. Najtraženiji narkobos u regionu, Darko Šarić, priveden je pravdi posle višegodišnje potrage. Čeka nas ozbiljan postupak, imajte na umu da optuženi odgovara za šverc 5,6 tona kokaina. Pravda će biti zadovoljena, a krivci kažnjeni. Veoma komplikovan posao su obavili predstavnici više državnih organa. Ja im čestitam na tome, zahvalan sam im na tome. Veoma predano i odgovorno su na tome radili. Naravno, predstoji ozbiljan postupak na gospodinu Šariću je da se brani, postoji prezumpcija nevinosti, ali za sve one koji će nalaziti dovoljno razloga u javnosti da štite gospodina Šarića, samo bih rekao da čovjek odgovara za 5,6 tona kokaina. Dakle, nije reč o 5,6 kilograma, već je reč o 5,6 tona kokaina, gde je za nas najvažnije da se on nalazi u pritvorskoj jedinici. I veoma sam ponosan na ljude koji su danonoćno težak posao radili. Mi ne možemo da vam pokažemo koliko je to komplikovano bilo tu mrežu uhvatiti kroz različite evropske gradove, kako i na koji način su komunikacije uspostavljane, kako su nam nekoliko puta bežali za po 10 sekundi, 15 sekundi oni koji su tu komunikaciju držali, na koje sve načine, ali ogroman trud je uložen i on je urodio plodom. Ovo je veliki dan za Srbiju, region i svet, istakao je ministar pravde u vladi Srbije Nikola Selaković. Danas je priveden poznaniju prava, odnosno pravdi, osumnjičeni za izvršena teška krivična dela krijumčarenja opojnih droga i pranje novca Darko Šarić. Preduslov za upravo ovo što se dogodilo danas jeste 13. jun 2013. godine, kada je po direktnom nalogu prvog potpredsednika vlade i šefa Biroa za koordinaciju rada službi bezbednosti gospodina Aleksandra Vučića, prvog potpredsednika vlade, u okviru bezbednostno-informativne agencije formirana posebna radna grupa sa isključivim zadatkom da se bavi lociranjem i hapšenjem Darka Šarića. Hapšen je rezultat predanog rada i koordinacije između Ministarstva pravde, policije i bezbednostnih službi, kao i saradnje sa drugim zemljama, rekao je Miljko Radisavljević, specijalni tužilac za organizovani kriminal. Pripadnicima organizovane kriminalne grupe Darka Šarića se sudi. Sljedeći glavni pretres je zakazan za 24. mart. Vidjet ćemo da li će Darko Šarić tražiti eventualno odlaganje glavnog pretresa radi priprema odbrane ili će se uključiti u sam postupak. Dakle, u ovom trenutku ono što je najvažnije i što je razlog današnje konferencije za štampu je zapravo potvrda informacije da se Darko Šarić nakon 4 godine od pokretanja krivičnog postupka konačno nalazi u pritvorskoj jedinici u Ustaničkoj 29. I pored svih optužnica, istraga u ovom slučaju, kako je najavljeno na preskonferenciji vladi Srbije, i dalje se nastavlja, posebno u pravcu veza tog klana sa državnim strukturama u Srbiji. Darko Šarić dospe u žižu javnosti pre 4,5 godine, nakon zaplene više od 2 tone kokaina u jednoj luci u Južnoj Americi. U severnom delu Kosovske Mitrovice rano jutro zbačena je eksplozivna naprava, povređenih nije bilo, ali je pričinjena materijalna šteta na zgradi i jednom putničkom automobilu. Regionalni šef operative Kosovske policije Željko Bojić izjavio je Tanjugu da je do eksplozije došlo jutros nešto posle 3 sata u ulici Vlade Ćetkovića, kada je nepoznata osoba aktivirala najverovatnije ručnu bombu. Najveći gubitnici parlamentarnih izbora, Demokratska stranka Srbije, Liberalno-demokratska partija i Ujedinjeni regioni Srbije, ne samo što nisu prešli cenzus, nego su zapali i u ozbiljne dugove iz kojih će se, kako piše Informer, vrlo teško izvući. Ove 3 stranke uložile su silne pare u kampanju i sada su zajedno u minusu od čak oko 11 miliona evra. Partijama koje su ostale ispod crte preti bankrot i gašenje pošto su postale van parlamentarne i nemaju više pravo na novac iz budžeta koji se raspodeljuje onima koji su prešli cenzus. URS Mlađana Dinkića duguje oko 668 miliona dinara,
LDP Čedomir Jovanović oko 515 miliona, dok je DSS sa izmerenim dugom iz 2012. godine u minusu 81 milion. A izborna komisija opštine Negotin odlučila je da nakon utvrđenih nepravilnosti poništi izbore za lokalni parlament na 13 biračkih mesta, a ponovljeni izbori biće održani u ponedeljak 24. marta, objavljeno je na sajtu te opštine. Nakon obrađenih rezultata sa 59 ispravnih biračkih mesta na kojima je glasalo 14.913 birača, prema nezvaničnim rezultatima koalicija na čelu sa SNS osvojila je 20 mandata, koalicija SPS-JS 15 mandata i LDP 6 mandata. Koalicija DS-PUPS osvojila je 3 mandata i Vlaška demokratska partija 1 mandat, dok DSS nije prešao cenzus. Skupština opštine Negotin ima 45 odbornika. Nova demokratska stranka sa nešto manje od 6% osvojenih glasova na minulim parlamentarnim izborima biće među 4 većinske stranke u Srbiji koji će biti zastupljene u budućem sazivu Narodne skupštine. U Zaječarskom NDS-u zahvaljuju biračima na poverenju. Nova demokratska stranka u Zaječaru zadovoljna je rezultatima na parlamentarnim izborima u Srbiji, izjavio je lider te stranke u gradu na Timoku Aleksandar Branković. Želi bismo da se zahvalimo svim građanima koji su nama na izborima u nedelju dali podršku i na taj način omogućili da Nova demokratska stranka postane parlamentarna stranka, naravno zajedno sa svojim koalicionim partnerima na ovim izborima. NDS će biti važan politički činilac u parlamentarnom životu Srbije, ocenio je Branković. Čestitam ovog puta svim političkim partijama koje su učestvovale u izbornom procesu, naravno onima koje su ostvarile odličan rezultat, Srpskoj naprednoj stranci i Socijalističkoj partiji Srbije, Demokratskoj stranci takođe. Ishod ovih izbora je takav da 4 stranke će biti parlamentarne stranke. To je možda neka naznaka ukrupnjavanja političke scene u Srbiji. Na parlamentarnim izborima Nova demokratska stranka osvojila je 5,9% glasova, čime se svrstala među 4 većinske parlamentarne stranke u Srbiji. Ambulanta u Kotlovcu uskoro će biti proširena i u njoj će biti smešteno više službi, pa će građani ovog dela Zaječara imati bolju i efikasniju medicinsku uslugu. Ovo je danas istaknuto na sastanku načelnika Zaječarskog okruga Vladana Paunovića, članova gradskog veća i predstavnika Saobraćajnog instituta CIP iz Beograda nakon njihovog obilaska ove zdravstvene ustanove. Građani najvećeg zaječarskog naselja Kotlovac godinama nemaju adekvatnu zdravstvenu uslugu u improvizovanoj ambulanti. Za analizu krvi moraju da idu u dom zdravlja, čekaonice su male da prime sve pacijente, a najgore je roditeljima sa decom jer u ambulanti ne postoje minimalni uslovi. Sa ljudima iz SIP-a sagledali smo mogućnost proširenja kapaciteta, znači podizanje još jednog sprata, gde bi se funkcionalno odvojili pedijatrijski deo od odraslog stanovništva, mogućnost otvaranja laboratorije radi brze dijagnostike, pa čak i mogućnost razmišljamo o tome da bude ispostava jedne jedinice za pružanje hitne intervencije na principu dežurstva, ne hitne službe, ali 24-časovno dežurstvo. Da bi ambulanta u Kotlovcu zadovoljila zdravstvene potrebe oko 15.000 stanovnika ovog naselja, neophodna je hitna rekonstrukcija ovog objekta. Iz ovoga što smo sad videli, nama je potrebno projekat ove stare zgrade, objekta, doma zdravlja ili kako se već zove, da vidimo fundiranje, dubina fundiranja i u kojem materijalu su stope fundirane. Ako toga nema, onda moramo da vršimo istražne radove, laboratorijske ispitivanja, da dođemo do podataka laboratorijskih i da za novo opterećenje, novi proračuni, pošto se nadziđuje za jedan sprat, da vidimo da li uopšte to može opterećenje da ovi temelji drže, nose ili da idemo na nove temelje. Možda je nezahvalno u ovom trenutku da pričamo o nekim vremenskim terminima kada je u pitanju izrada projekta, a kasnije realizacija samog projekta i dizanje doma ili stavljanje takvog doma zdravlja u funkciju, ali ono što je najvažnije, treba da uradimo to kvalitetno, da se procene izvrše kvalitetno i da napravimo jedan objekat koji će biti dostojan 21. veka i koji će u mnogome, znači pružiti mnogo kvalitetniju zdravstvenu zaštitu
građanima. U gradskoj upravi napominju da je rešenje ovog problema prioritet grada u narednom periodu, a ovo je još jedan dokaz da se obećanja data u predizbornoj kampanji ispunjavaju. Mi već prvog dana posle izbora drugog krećemo da radimo. Kao što je obećano građanima najveće mesne zajednice Kotlujevac, mi možemo da gazimo i blato još neko vreme i sve, ali je zdravlje naših sugrađana najbitnije. Procene su da bi mogao da izdrži nadogradnju bez ikakvih dodatnih radova, ali to ćemo tek biti predmet daljih ispitivanja, istraživanja geoloških i geomehaničkih i tako dalje, pa ćemo videti koje su, da u ovom trenutku ne možemo dati procene paušalne o tome da li može da izdrži još jednu nadogradnju, zavisno na kraju krajeva i od procene potrebe doma zdravlja, da li će biti potreban jedan sprat nadogradnje ili možda čak i dva, od toga će zavisiti i sama projektna dokumentacija. Inicijativa za rekonstrukciju ambulantu u Kotlovcu pokrenuta je tokom posete Zaječaru ministra građevine Velimira Ilića, a projekat je podržala lokalna samouprava i predsednik Skupštine grada Zaječara Saša Mirković. U nastavku rezimea govorimo o pomoći grada za najsiromašnije Zaječarce. Petočlana porodica Stojanovski jedna je među najugroženijim familijama u Zaječaru koja živi u nekadašnjoj Timogradinoj menzi. Crveni krst, gradska uprava i centar za socijalni rad već mesecima pomažu najsiromašnije, a na red je, kako saznajemo, stigla i porodica Stojanovski. Zaječarac Vele Stojanovski, nekadašnji radnik Timogradnje, živi u jednoj sobi sa ženom i tri sina u krajnje nehumanim uslovima. Već tri godine nemaju struju i vodu i jedva preživljavaju sa 6.000 mesečno koliko dobijaju za dečji dodatak. Materijalnu pomoć i pravo na korišćenje narodne kuhinje ne ostvaruju jer je Veletova supruga zaposlena u UDES-u. Bez struju, bez ovo, nema života ovde. To nema. A i plus, što kažem, vodu, isto. Nema. U korito se kupam u selo, u drveno korito sam se kupao. Ono, ne drveno, plekano. Tako i ovde, u plastično. Teško se živi, a pomoći nijotkud. Srećom, dobrih ljudi ima. Crveni krst, gradska uprava i centar za socijalni rad pomažu teško ugrožene. Vladan Marković, sekretar Crvenog krsta, kaže da je prošle nedelje napravljen spisak prioriteta i da će već ovih dana pomoć stići i do porodice Stojanovski. Tako da smo tokom proteklih nedelja zajedno sa gradskom upravom definisali koje će to porodice dobiti tu, da kaže tako, prvu pomoć. Tako da smo danas ovde, možete da vidite u kakvim uslovima žive, izuzetno lošim. Obezbedit ćemo im jedan šporet, pošto je ono što im je za sad ovako najpotrebnije, kao i materijal za krećenje kako bi bar higijenski deo, znači, tih prostorija sredili. Takođe mogu da kažem da su njihova deca i korisnici projekata i programa Crvenog krsta, pomoć deci sa invaliditetom i ostalim, ali naravno to nije dovoljno i nadam se da će uskoro i njihov problem biti rešen. Nevoljama nikad kraja, posebno za one koji žive u sličnim uslovima. Kad neko makar i formalno ima posao, a platu mesecima ne prima, onda je još u goroj situaciji, jer nema pravo ni na materijalnu, ni na bilo koji drugi vid socijalne naknade. Jedinu pomoć ipak mogu da očekuju od Crvenog krsta i grada Zaječara. Broj dece koje odrastaju ispod granice siromaštva u Srbiji je oko 200.000. U Zaječaru blizu 2.000 dece prima dečiji dodatak. Najmlađi i teško podnose siromaštvo i lokalne samouprave su u obavezi da pomognu u rešavanju tog problema. Zato je danas u Zaječaru organizovana panel diskusija o problemu siromaštva i socijalne uključenosti dece i mladih u Zaječaru i predstavljen projekat Budućnost pomeri dece. Deca i mladi moraju biti zaštićeni, kako kroz obrazovni sistem, tako i kroz zdravstvenu i socijalnu zaštitu. Isključenost povlači određenu dozu siromaštva, a to znači i kompletno angažovanje i službi i države u pogledu zaštite dece i omladine, a socijalna uključenost je upravo onaj pozitivan stav društva i države. Umrežavanje svih postojećih sistema i zajednički rad kao i prevencija siromaštva mogu smanjiti problem društva u kome određeni broj dece živi u nehumanim uslovima. Jačanje porodice znači i prevenciju isključenosti dece i problema sa kojima se mladi uopšte susreću kad je siromaštvo u pitanju. I naravno umrežavanje svih sistema, jer to je vrlo, vrlo složena priča koja traži povezivanje i zajedničko delovanje više sistema.
Projekat Budućnost po meri dece predstavilo je Društvo za razvoj dece i mladih Otvoreni klub iz Niša u saradnji sa Udruženjem Dečja radost iz Zaječara. Tu je potrebna podrška za inkluzivno obrazovanje, dakle sve ono što ne može da se pokrije ograničenom podrškom kao što je dečji dodatak koji iznosi 20 evra mesečno. Mi smatramo da postoji dovoljno para koje se već izdvajaju i koje nisu nažalost dostupne velikom broju lokalnih samouprava, a koje mogu da se bolje iskoriste, da se odrede prioriteti. Najavljeno je formiranje fonda za socijalno uključivanje dece u kome će lokalne uprave osim sopstvenih sredstava imati i mogućnost korišćenja fondova Evropske unije. Reprogram dugovanja za vodu do sada je sa javnim komunalnim preduzećem Vodovod potpisalo 746 građana Zaječara za oko 13 miliona dinara. Pravo na reprogram dugovanja do 31. marta imaju svi dužnici koji ne mogu na vreme da izmire svoje obaveze prema ovom preduzeću. Javnom komunalnom preduzeću Vodovod građani duguju za vodu 69, a privreda 50 miliona dinara. Građani Zaječara sve teže izmiruju svoje komunalne obaveze, a za mnoge je jedini način da reše ove probleme reprogramiranje dugovanja. U javnom komunalnom preduzeću Vodovod shvatili su da je ekonomska situacija u gradu teška, stoga je akcija potpisivanja reprograma dugovanja za vodu počela od nove godine. Imali smo dobar odziv, tako da smo bili motivisani da evo sada i po drugi put produžimo rok za izvršenje reprograma i to do 31.3.2014. godine. Ko ima pravo na reprogram? U ovom turnusu na reprogram imaju pravo svi oni koji imaju dugovanje iz prethodnog perioda i koje ta dugovanja ne mogu da izmire iz, da kažemo, odjednom. To znači i privreda i fizička lica. Gubici su se stalno uvećavali, poslovanje Vodovoda bilo je sve teže, a mogućnost otplate dugovanja na rate pokazala se najracionalnijom. To potvrđuje i dosadašnji odziv građana. Do sada je 746 građana sklopilo ugovor o reprogramu. Vrednost je oko 13 miliona dinara. Reprogram zavisi od visine dugova, do 5.000 na dve rate, od 5 do 10 na tri rate, od 10 do 20 na šest rata, iznos preko 20 na 9 rata. Kamata se ne obračunava i ukoliko korisnik ispoštuje ugovor o reprogramu, kamata koju ima u obračunu pod 31.12. biće mu na kraju reprograma skinuta, odnosno imaće umanjenje računa za taj iznos kamate. U javnom komunalnom preduzeću Vodovod u Zaječaru podsjećaju da će akcija reprogramiranja dugovanja za vodu trajati do kraja ovog meseca i da će od nje imati koristi i građani i privreda. Iz policijske uprave u Zaječaru obaveštavaju da će sutra sprovesti pojačanu kontrolu saobraćaja. Kontrola će posebno biti usmerena na korišćenje sigurnosnih pojaseva. Akcija se sprovodi od 6 do 14 sati. I jedno obaveštenje, bez struje sutra od 10 do 12 sati bit će meštani Marinovca i Čičkovca. A Zaječarce i sutra očekuje sunčan i topao dan. Opširnije o vremenu u prilogu koji sledi. Na Balkanu u sredu sunčano i veoma toplo, samo su u severnim i centralnim predelima tokom dana očekuje kratkotrajno prolazno na oblačenje sa kišom, pljuskovima, pojačanim i umerenim do jakim severozapadnim vetrom. Najviša temperatura od 18 do 25 stepeni. U Srbiji pretežno sunčano i veoma toplo za ova doba godine. Pre podne u severozapadnima, sredinom dana i posle podne i u ostalim predelima kratkotrajno prolazno na oblačenje sa kišom i pljuskovima i jakim severozapadnim vetrom, povremeno i sa olujnim udarima preko 60 km na sat. Posle podne sa severa razvedravanje. Duvaće umeren zapadni i jugozapadni vetar tokom dana u skretanju na pojačan severozapadni. Najviša dnevna od 18 do 24 stepena. U Zaječaru sunčano, duvaće umeren severozapadni vetar. Najviša dnevna temperatura 20 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može doprineti pojačanju tegoba kod kardio i cerebrovaskularnih bolesnika. Opre se savetuje reumatičarima. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja i promenljivo raspoloženje. A ovo vreme nagoveštava proleće koje nam stiže u četvrtak. Za sam kraj rezimea još jednom vesti dana.
Zajedničkom akcijom Ministarstva pravde Srbije i Crne Gore uhapšen je narkobos Darko Šarić. On će biti procesuiran pred domaćim pravosuđem, najavljeno je danas u vladi Srbije. Ambulanta u Kotlevcu uskoro će biti proširena i u njoj će biti smešteno više službi, pa će građani ovog dela Zaječara imati efikasniju medicinsku uslugu. Danas je organizovana panel diskusije o problemu siromaštva i socijalne isključenosti dece i mladih u Zaječaru i predstavljen projekat Budućnost po meri dece. Pratili ste Rezime bez televizije. Hvala na pažnji.